Komšija pominje pre nekoliko dana druge komšije, druge stanare naše zgrade da bi trebalo da utišaju svoje televizore zato što ne može više da podnese zvuk takozvanih reality programa odande, jer ga očekivano guše, ne može da živi, ne može da spava i stalno sluša isti zvuk. I ja se pitam ko u mojoj zgradi, ko u ovome gradu gleda reality programe, odnosno ko sve ne dolazi u galerije, ko ne posećuje izložbe, ko ne čita knjige i ko ne oduzima vreme od onih sadržaja koji nam ni na koji način nisu na korist. Naravno da reality programi nisu nešto što je odnedavno u našim životima, tome ima mnogo godina i ništa nismo novo rekli time da su tamošnji sadržaji loši, ali se pitam jesmo li već naučili da ono što ćemo tamo dobiti nikako nije dobro za nas, da nas ne zanima kako se neko pred kamerama ponaša ako nije čovek vrline i ko ne neguje one vrednosti koje bi trebalo svi da ponegujemo u životu. Dakle, zašto komšija, moj komšija, treba da opomene druge da utišaju svoje televizore?